20 kraljevčana koji su ostali bez krova nad glavom sinoć je stiglo u dečije odmaralište na Goču na 920 metara nadmorske visine. Aleksandra i Saša Spasojević iz Kraljeva tu su se privremeno smestili sa petoro dece, među kojima je i beba stara samo 7 dana. Pola krova nema, zidovi su popucali, samo što ne popadaju. Jedan se deo srušio, komšinica i regal ga drži. Gde ste do sada bili? Pa bili smo tu u komšiluku u dvorištu, ložili smo vatru, sinu smo tu prenoćili. Saša i Danijela Đorđević na Goč su došli sa 10-godišnjim sinom, dok se njihove ćerke trenutno nalaze kod bake. To tek, znači, sutra možda i oni će da nam stignu. A gde su oni sada? U Podenovcima, tamo kod majke. Ostavila sam ih. Kolike su ćerke? Ona je manja 7 godine i jedna 12. Ali oni imaju traumu, sačuje Bože, veliki strah imaju. Ne znamo šta ćemo, da li će se borimo za hleb, ali će se čuvamo od zemljotresa i ovoga sve. Znači, palo da nema ništa, znači sad. Građani koji su već jednu noć proveli ovde nemaju zamerki na smeštaj. Sve sobe imaju kupatila, voda sa česme je za piće, a radijatori topli. Idealno su uslovi to. Samo možemo da im kažemo hvala. Sam bolestna sam, šećeraš i tako nemate. I ovo što se tiče ovde, za sad nije ništa. Pa ovde je dobro, super je što se kaže. Bolje nego ni kod mene. Upravnica odmarališta Ljiljana Martinović kaže da obroke trenutno pripremaju od hrane iz rezervi i očekuje da će tokom današnjeg dana stići i prvi paketi pomoći. Ova grupa ljudi i porodica koja je stigla nije mnogo poremetila našu organizaciju i naš raspored, jer mi trenutno u mesecu novembru nemamo decu i nemamo grupe. Znači, mi smo za sada dobro organizovani, spremni smo i prihvatili smo te porodice. Iako imaju sve uslove za život, građani u ovom privremenom smeštaju zabrinuti su za svoje razrušene domove, od kojih su udaljeni 30 kilometara, a najviše ih muči neizvesnost jer ne znaju kada će se vratiti normalnom životu.